počeo je istražni sud gore na nebu. Za koga? Za svakog čovjeka koji je ikada živeo na planeti Zemlji. Znate koje je prvo ime došlo na tom sudu? Prvo ime. Aveljevo. On je prvi umro. Ubijen od brata Kaina. Adam je živao 930 godina. Još, dakle, mnogo godina posle toga. Svi koji su završili svoj život, svaka misao, svaka reč, svaka delo. Dragi moji, mi živimo u vreme suda. Dokle god smo živi, mi možemo da se pokajemo. Ali problem je što ne znamo koliko ćemo živjeti. I odgađanje za neku drugu priliku može da bude kobno. Sotona neprestano deluje. On ulaže napore i dan danas, ne samo u mračnom srednjem veku, nego i dan danas da taj način oproštenja greha ide preko ljudi i plaćanja novcem. Ako priznajemo grehe svoje, veran i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od svake nepravde. Biblija je jasna. Svako od nas ili prihvata Isusa Hrista za stvoritelja ili ga odbacuje. Ili se kajem za svoje grehe i tražim od njega oproštenje, ili zadržavam te grehe i bit ću jednoga dana uništen zbog svog ličnog opredeljenja. Kada se Isus vrati, on će samo presudu zbog naše odluke da izgovori nad svakim pojedincem.